I evo, nastavljamo dalje. Pričamo o jednoj zanimljivoj temi, u pitanju je muzika, ali i novi serijal Dušanovih pesama. O kome je zapravo reč? Sa nama ovoga jutra u studiju je muzičar i još mnogo toga. Tako, Dušan Krstić, dobro jutro. Dobro jutro, dobar dan, poštovanje. Odlično, uvek lepo i predivan je osjećaj biti ovdje kod vas. Dolazio sam i ranije, uglavnom sa bratom rođenim, tako da i ovako, sa dve gitare. Lepo je i uživo vidjeti se, tako mi smo imali tokom vanrednog stanja goste putem Skype-a, nekako je mnogo lepše uživo razgovarati, pričati, pogotovo kada je muzika u pitanju. Lepše kad se gledamo u oči, kad nije preko ekrana i preko svih tih zračenja, i tako da lepše kad se gledamo u oči, kad možemo da se dodirnemo, kako tako pozdravimo, neki se i dalje pozdravljaju na makar, neki pružaju ruke, ljube ruke, ali dobre. Da, ono što je važno i što je vest, možemo da kažemo, od danas na našoj televiziji, publika, naši gledaoci, dragi, imaju priliku da gledaju vaš serijal, tako, Dušanove pesme. Da. Pa, ja pišem pesme od 2005. godine i komponujem dosta tih pesama iskomponovano, ali nekako sad u ovom periodu, sredinom marta, sam počeo da snimam u nekoj sopstvenoj režiji, da snimam i da montiram svoje pesme, recitacije, gde onako nekako imam svojih instrumentala, pa je to sve podvučeno sa nekim laganim instrumentalima, tako da generalno za ovih 15 godina dosta pesama je ispisano, ali eto, mislim, uvek je bilo, to je već duže vreme inače bilo u planu i za objavljivanje knjiga i za sve, to sve ide nekako postepeno, ali ovo je nekako neki format koji se meni svideo i eto, tako zaživio. Da li za, recimo, svaku pesmu koja se napiše ovako može, u stvari, da li svaka pesma može da se iskomponuje? Pa može. Da li mora da ima posebna pravila, onako da se broje slogovi? Ako ništa drugo može uz klavir, gitaru i ružu i čašu vina može da se izrecituje, tako da svakako muzika, mislim, u tom jednom notnom sistemu životnom može da se iskomponuje i ukombinuje sve, ali svakako da može, pogotovo ukoliko je onako nekoj rimi, lepo i kako i tako i deče i odraslo, ali u svakom slučaju lepo je, mislim, sve može, to ide sve nekako zajedno u paketu. Da li se sećate možete neke prve pesme koje ste napisali? Ili znate na pamet sad, recimo da izrecitujete? Pa, prva pesma se zove Gitarista. Ja sam doneo i notis. Dobro, to je baš prvi notis. Ovo je prvi notis, da, to su meni onako kao, pa ne znam, mislim, poetične Biblije neke moje, mislim, bukvalno, tako se osjećam. To se čuva i to je onako nekako sve zamišljeno kako treba da se objavi danas, sutra u nekim elektronskim ili štampanim izdanjima, ali prva pesma se zove Gitarista. Trebalo je da bude traktorista u jednom momentu, pa sam onda kao, ajde, rekao, bilo bi lepo možda, pošto sam ja ceo život sam nekako uz muziku i uz gitaru i uz vesele ljude i familiju, i onda nekako sam je oslovio sa Gitarista. Gitarista ja sam bio dok se nisam zaljubio, dok nije došla jedna mala koja srce mi je uzela. Možda gitaru da čujem? Pa, mogu. Može. Možda ste vi čuli nešto drugo, da. Da, pa nešto drugo, ajde. A dobro, i to ćemo drugo isto, imamo vremena. Pa imamo vremena, sad će... Gitarista ja sam bio, dok se nisam zaljubio, dok nije došla jedna mala koja srce mi je oduzela. Oči te njene zelene srce su mi očarale, a osmeh njen kao 1000 ruža mome srcu sreću pruža. Zaljubljen sam ja, samo ti i ja. Zaljubljen sam, znaj, a sve mu dođe kraj. Dobro, ima još, ali malo sam i pogrešio, nisam je skoro svirao. Vi ste zaljubljeni, to je autobiografska pesma bila. Pa nije. Prva nije. Mislim, zaljubio jesam prirode i to svakako da jeste veoma velika prednost u inspiraciji i u pisanju pesama.
Bio sam, mislim, evo kažem, ja sam stvarno nije ono kao da je neki kliše, kao uvek sam zaljubljen i ne znam, ali generalno volim život, volim svaki dan, volim ljude, volim dobru energiju. Volim što vole mladi. Sve što vole mladi, da. Najlepše je biti večno mladi, osjećati se tako. Ili večno detinja, svečno. To je jednostavno, kod mene nije da je svaka pesma daleko od toga da je autobiografska, ali kod mene je presudno to, sad pričamo o mladi pa sam se dotakao i detinjstva, to neko dete u sebi sam uvek sačuvao i to je ostalo je toliko razdragano i razigrano da sam ja voleo sa svom mogućim inspiracijom ovog sveta i ovog života da pokupim i da jednostavno iskoristim da se igram sa rečima. Kad sam bio mali, igrao sam se sa autićima, možda sa avionima, kamionima, ali sada mi je nekako to je od 2005. godine, pa i ranije kad sam svirao neke obrade, bila to inspiracija da se... Koliko je danas teško osmeliti se, u stvari neko ko piše pesme da ih iznese onako u javnost? Ja verujem da dosta ljudi negde onako krišom kod kuće, da im je to hobi, negde pišu neke pesme. Sad, koliko je to teško možda prvi put da se ovako javno iznesu i da se javno govore? Pa... Ja sa bratom rođenim inače, Draganom, s kojim sam inače, sad mi je i neobično mi je sam da sam zajedno, sad imamo za dve gitare i pričamo o muzici. Tako da mi od 2006. nastupamo javno, tako da nije sad da je neka, priznajem sad sam malo imao tremu, sad sam imao tremu jer nisam dugo svirao, ali generalno mi smo dugo, od 2006. sviramo, a od 2004. 5. smo počeli da pišemo i komponujemo autorske pesme. I u početku to mi smo onda koju godinu posle oformili prvi sastav benda, pa smo tu odmah počeli da sviramo, kako tuđe, tako i naše neke pesme i onda smo i njih svirali isto i na svirkama i pravili smo i neke spotove i promovisali ih na nekim TV stanicama, radio, tako da generalno uvek smo ostali, opstali, nekako, ostali su verni tome nekako, to nikad nismo izdali tu naš neki deo onako duše i srca koje osjećamo ka toj umetnosti, slobodi nekako govora, pisanja, komponovanja, to je nekako igra i vremenom je tako sve menjalo, u početku su bile ovako nekako, tipa pesme Bajaga, Čorba, Prljavo kazalište, Parni valjak, pa onda kasnije to sve nekako, mislim što se tiče muzike i žanrova, nismo nikada bili ograničeni. I onda nekako i tu sam mogao da dam sebi slobodu da iskomponujem i neki blues na engleskom ili eventualno, ne znam, rap, reggae, narodne pesme, neke, tako muške, ženske, čak vremena sam počeo, koji probam žensku pesmu, pa rekao, moći će se nekoj devojci svijeti, pa će ona nešto otpevati ili, ne znam, izrecitovati, ali dobro, svakako da je to igra bez granica. Da, to jeste. Gde ljudi mogu da vas čuju, da vas gledaju? Sad, zbog ovoga, to za nas je vanredno stanje, da. Sad smo napokon počeli ponovo da nastupamo, posle 2 meseca tačno pauze, tako da i svirali smo i tamo sada autorske pesme, sad smo u petak i nedelju smo svirali u London pubu, tu smo inače onako već dosta godina, od 2008. A evo sad sviramo opet u četvrtak u Londonu, u petak idemo u Vrbas, a preko dana u petak sviramo privatnu proslavu, neku subotu isto rođenje, tako da imamo i privatne. Polako je počelo, da. Ima stalno, da, tako da mi smo generalno onako veseljaci u duši, tako da nam onako nekako prijena to, taj odnos sa ljudima i bliskost i to je to, prisnost. Prisnost, da. Oni koji ne izlaze, oni mogu da vas prate, to je gledaju novu serijalu na Novosadskoj televiziji. Da. Što se tiče muzike braća Krstića, Dušanove pesme, ima prvo sam pokrenuo na Facebooku, YouTubeu, Twitteru, Instagramu svoje profile gde objavljujem svaki dan tu video poeziju, tako da izuzetno sam zahvalan. Mislim, imao sam prilike, su me još neke televizije podržale što se tiče ovog projekta,
ovo mi je jako draga novosadska televizija, mogu reći treća sreća što se tiče toga, tako da mi je jako drago da će ovde početi, eto, tako je bar u nekom dogovoru i planu, da se svaki dan emituju, od danas bi trebalo da počnu, tako da nadam se da ćete vi uživati, da će gledalci uživati u poeziji. Hoćemo i gledalci će uživati, naši gledalci vole pesme, vole poeziju, vole sve ono što je kvalitetno, možemo da kažemo, eto. Ova televizija je uvek nekako hranila i održavala kulturu i negovala jednostavno lepu reč, lepu energiju međuljudsku, međugradsku, tako da je dobro, nek se ti talac samo što dalje prostiru. Hvala vam puno, Dušane, što ste bili naš gost. Želimo vam puno sreće u daljem radu i mnogo dobrih pesama. Takođe, hvala puno. Nastavljamo dalje. Ja mislim da je vreme za vesti. Gledamo najvažnije vesti.